Ja jestem sam u autobusu, sve brate po jusu. Ja sam brate orhideja, ja sam brate pun ideja. Ja ne šetam po keju sam, to je brate duhovni blam. Ja sam u 17-trojci, hoda sam u dvojci. Ja sam brate orhideja, pun brate boksova cigara. Ja sam planina Tara, nemoj neko da me smara. Oko mene sve je erupcija, ko da je to opcija. Treba nam evolucija, ne revolucija. Treba nama malo vode i duhovne slobode. Treba nama džaba sira i da nas niko u srce ne dira. Treba nama Božija tvorevina, a ne satanska ljuštura. Nama ne treba muzeji koji su propaganda. Nama ne treba glamur i neke ženske fine iz limuzine. Nama treba domaćice u kući da jedem burek ruđi i da rađaju decu, a ne da abortira, da me u srce iritira. Šta će ne meni vantelesna oplodnja, to jest njoj, umjesto da bude sa mnom, da je napravim dete, a ne vantelesna oplodnja, da plati, kaže iz ljubavi. Koja je ljubav kad ti je bila vantelesna oplodnja? Ne može, to nije ljubav. To je sebičnost, ona hoće da rodi samo sebi dete, a ti da daš seme, a da ne budeš sa njom. To je novo moderno vreme, to je ljubav katastrofa. Zar nije lepše da joj ga muneš unutra i jebi ga, ona kaže i čito sam ono, u ono Pretty Face, ona što je snimila porniće, ona uopšte ne uživa u orgazmu i ona kaže, nikad nisam bila, ne znam ni šta je seks. Znači ona je u stvari rekla zanat kakav je pornić. Ona kaže, ja ne mogu da se uzbudim jer svi oko mene snimatelji ovo ono, jer i to je to. Znači moraš da budeš intiman s nekim sam sa njim da bi došao orgazam. Jer ako snimatelji ovo ono, ne može, znači pornić je veštački, on ga mune i on ne može da se uzbudi, to je sve veštački. I on radi kako njemu reditelj kaže, namesti se ovako, on kaže njoj, namesti se ovako, ovo ne valja, ovo valja. Pa ne možeš ti da namestiš ljubav, čoveče. Ljubav kad dođe, dođe iz srca, a pornić šta? To je sve materijalno, šta? Ona dobila 1000 evra za pola sata, ili ne znam koliko, 1 milion evra, ali ona dobila pare. A ona ne voli tog čoveka, šta? On je došao i kaže, e, zdravo, zdravo, da se izjebemo. Mislim, stvarno katastrofa. Niti ga zna, niti ima nešto prema njemu, a oni kao, ajmo da se izjebemo. Za pare, ono kao. Još kao da snimaju, još samo snimatelj da gleda. Baš je odvratan. Mislim, i on mora da ispipa tamo teren. Nije u redu. To nije u redu, brane! Znači, pornić ženske nije im lako. Kažu, ne znaju šta je seks, ne znaju šta je pravi seks, ono. Kaže, nemam orgazam. Znači, žene koje nemaju orgazam, to ti bez veze. Jebi ga. Nije svršio. Šta je tu loše? Šta je tu loše? Ništa nisam lepo loše. Samo sam malo edukaciju rekao.